čestit. Hvala da. Prvo u utakmici pa ću nešto te pitam na kraju. Nije problem. Ajde, ti si. Aha, ovaj, stvarno je jedan pravi spektakl i pravi derbi. Počeli smo dobro utakmicu, ušli smo lepo utakmicu. Radnički je imao inicijativu tokom prvog poluvremena, ali smo imali te šanse iz polu kontre i kontre. Dogodio se taj tek da je Radnički vrlo brzo ostao sa igračem manje od žutog kartona. Da li je opravdan ili ne, nije moje, dolazim u to. Ovaj, dali smo taj gol, poveli lepo 1-0 u drugom poluvremenu s igračem manje. Mislim da Radnički imao veliki hendikep i da nije mogao da nam parira u drugom poluvremenu. Opet iz kontranapad, mi smo se malo povukli, čekali tu šansu. Iz kontranapada dali još dva pogotka i to je to. Ja razumem, sad je ovo drugo, razumem radost pobednika, razumem radost kad se da gol. Ti si iskusan fudbaler. Da. Igrao si mnogo utakmica. Igrao si utakmicu u kojima si gubio kao Radnički. Ono što mi je zasmetalo, jesi mi drag čovjek. Da. Na ovakvog Radničkog, sa ovakvim Radničkim, očerupanim skroz, dati treći gol i na ovakav način se radovati, to se po mom poimanju stvari malo kosi sa častnim odnosom, pogotovo kad ste u pitanju koji je ipak iskusan fudbaler. Radnički Pirot i Popovac, to su dva različita sveta. I kada se ovde dođe, mora se stane i da se poštuje. Pogotovo kad se pobedi. Upravo zbog toga, da? Radnički veliki klub, Popovac je mali klub, da? Ja sam se zbog toga radovao što sam dao dva gola, zbog ovih divnih naših navijača što došli, ova divna publika što došla. Zbog njih mi je mnogo drago, dosta je bilo, možda čak i bili su glasni naši. Zbog toga mi je bilo mnogo drago, zbog naših ljudi koji su pošteni, koji jednu utakmicu nisu prodali, nisu namestili, što se priča okolo za ove druge klubove, za Srpsku ligu Zapad, za ne znam nijakove klubove. Vrlo mi je drago zbog njih što su pošteni i što pobeđujemo na ovakav način. Kupočica nam je uzela bodove. Ne znam kako, uzeli su nam bodove, neću da komentarišem ni to. Znači, stvarno mi je krivo zbog toga i zbog toga sam srećan kad dobijemo svaku utakmicu. Dobro, ali mera mora postoji. Tako, ja ništa nisam gestikulirao ka publici, ja sam se lepo radovao pored mojih trenera. Jesi, ali dobro, imaš pravo. Ja sam stvarno profesionalac. Čovjek se zaboravi, ali nisi ti smeo, svi drugi su mogli. Dobro, ako vi tako kažete. Jer te cenim i poštujem i volim kao dečko. Kažete, u redu. Ajde, sve najbolje, čestito. Srećni vam.